Ajmo sad na Loot Lake da ti pokažem ono. Ajde. A znaš šta, na Loot Lakeu sam našao ful dobre stvari. Pogotovo na onoj strani blizu Enerke Hikresa. Na ovdje tu vidi. Na ovoj tu strani. Da, da, znači, tu se našao sam, znači otišao sam na taver i vidio sam dva lika tu, na ovoj tu otočiću ovom tu. I kažem, aj sad samo da mi je legendary scar ili legendary sniper onako, bubnem bez veze, kao da ih ubijem iz prve. I meni se pojavi legendary sniper. A ono i koknuo sam ih, jednog sam koknuo, drugog sam kasnije koknuo, ali... Dobro, to je dobro mjesto. Ali ćemo u kuću. U koju kuću? Sredina Loot Lake-a. Aha, da, može. Buf, nešto puno ljudi, ovaj, nešto puno ljudi će iskočiti. Ova mislim, mogli bismo odgoditi skakanje. Mislim da da... Ajmo. Ajmo, koga jebe, idemo agresivno i koga jebe. Ajmo. Joj, šteta, ja nisam očekivao onog tipa, jebate, nisam očekivao dvojicu. Da, ja sam mislio da je samo jedan. Da, ja rekao, aj dobro. Ja sam mislio da mu je teammate onaj tamo što je pucao na nas. I onoga, a ja sam ciljio na onoga sa snajperom. I samo vidim odjednom nekom i doleti, jo. A, o, još jedan lik tu. I to neki profić. Tako, ne. Ajmo rađe zajedno u kuću. Ajmo. Ma nije, pa ovo se dobije. Ovaj kišobar. Oh shit, ne me. Idemo na ovog drugog. Okay. To eliminira se njih. Ajme, kako dobro. I ti si jednog, aha. Da, jesam. Izgubili su odmah u početku. Džaba ti skinovi kad smo mi profesionali. O, čekaj. Znaš nešto za mene? Ništa. Ja imam 50 health-a, evo. Evo ti. Evo ti pumparica ako želiš. Može. Ajmo dole u tunele. Ajmo. Čekaj, tu ima isto chest. Znam, to je baš brutalno mjesto. Evo ti, ajde. Evo, može, ajde. E, daći ti metke, aj sad kad dođemo dole. Ali neko je tu već, nije. Nije. Super. Evo ti shield pušen, ja ću jedan uzat, tebi dva sad. Drži. Može, ajde. Gdje sad to idemo? Sad svijet. Šta ovo? Kako sam se usrao. Doći. Ajde. Je, evo to. Aha. Aj probaj. Ne, čekaj. Loše. Pucaj po ovom, to jest razbijmo ga. Ovako bi trebalo. Ovdje. Di? Ovdje negdje postavi. Ovako. I onda se... Da, evo ga, ja sam gore. E. Dođi, ajde popni se glupane. Da to uništimo. Da, ja imam 30 i 50. Ti imaš 50 i 30. 25, da. Evo ih. Čekaj. Dođi tu, bandažuju se. Jedan je nokan. To! Čekaj. Čekaš! Nemaj ih, roko aleku se, ne sekiraj se. E, daj meni snajper, ja ću snajper uzeti. Može. Ajde. Daj samo... Čekaj da se ja bandaž vem. Ne, bandaž, dođite bandaž.
Ja ću odmah sa kamenom, vidio ne mogu. Dođi, idemo. Čemo? Ali onako, 2x2, ne veliku tako. Dođi. Stavi ovako. Ajde. A ja imam, nemam metala, tako da ćemo tu. NE! Pokrij. Ne, otkrili smo se. Di su? Čekaj, ne mogu ih vidjeti di su. O, dođi, dolazi. Eno ih te. Sad dolaze k nama. Čini mi se da. Makni se. Dođi. Eno ih dole su onom... Di? Pusti. Ništa, pusti. Samo pokri. Sad dođi tu. Samo pokri. Dođi, makni se. U onom kamiončetu su bili. Eno. Oh, shit. Dođi me. Kako sam pao. A ne. Evo, nema veze, nastavi bez mene, nema veze. A izgubio, nema veze, nastavi, nema mi tu, izgubio sam, a ovo ono. Treba mi materijala, moram ići po tvoje materijale. E, bombice mi dobro dođu. E, više samo ja se nisam sjetio bomba. Ja sam bacao cijelo vrijeme. Aj, ne. Čekaj, njih je stisao krug zapravo. Ajme ne, još ja i dvoje smo ostali. Ja i jedan smo ostali. Ne, dole ti, u bazi ti je. Nije u bazi, tamo je. Tamo je iza ovog dropa. To jest iza tog brdašca, iza dropa. Evo ga. Imaš shotgun, imaš humparicu. Nemam. Čekaj. Ne, tebe sam se ko stok. Nemoj, polako, imaš ga, ajde. Evo ga, izletio ti. Reloadaj, brzo, sakri se, reloadaj. Hedaru sam uzviznuo. Evo ga, vidi ga, sad me čeka, e. Evo ga, brzo. To! Yes! Napokon! E, ovo ide print screen! Yes, it's Nimio. My life is a pie.